On kada odluči, to je kraj. Dalila ronila suze dok je pričala o njemu. Progovorila o budućnosti sa carem, pa pomenula Dejana. Dalila Dragojević dotakla se oca Huse Mujića, što je totalno slomilo Dragojevićku i prolilo je more suza. Ja očekujem da dođe Ljuba i njen Mirko. Govorila je Dalila, jel bi voljela da vidiš oca? Pitao je Darko. Ne bih voljela, ne mogu da se tek tako susretnem sa njim. Najviše bih voljela da ga vidim, to je logično, ja ne vidim dane, rekla je ona. Jel ćete ti i Filip biti zajedno u Beogradu? Pitao je voditelj. On je rekao da će da ga dočekaju prijatelji, mene moji, pa da se posle čujemo. Ko zna da li ćemo da izađemo zajedno, odgovorila je Dalila. Plašim se susreta sa mojim, kako izgledaju i kako su sve prebrodili. Danas mi ceo dan prolazi tako da mi se javio taj strah. Sve što mi se dešava u glavi, ja sam juče pala psihički, ali sam se digla. Ljudi kao u meni da vide jačinu, pa očekuju da sam ja uvijek jaka. To je sve bilo moj odbrambeni mehanizam. Ja sam arogantna ljudima, pa kada me upoznaju kažu da nisam takva. Imala sam malo pre sa Filipom neku raspravu. On ustao danas, ne priđe mi da me zagrli i da me poljubi, nego prva rečenica bude o čemu pričate. Ja posle toga odem, on me zove da zapalimo cigaretu. Rekao mi je da treba da uzmemo stan i da treba zajedno da kupimo stan. Ja sa njim ne bih uzela ni žvaku, ja njega napolju nisam upoznala, on mene ubeđuje da je napolju drugačiji, a ja se vodim tim da je napolju možda još gori. Moj život je uvijek bio organizovan, zato me je i strah da započnem život. On se naljutio i krenuo da priča sa Mensuru i Milicu. Pa skočio čovjek jer ja ništa neću da slušam. Juče isto ustaje i hvali me, a onda mi sinoć prebaci da on priča o bivšoj ljubavi. Tako, pričala je Dalila. Bila si iskrena, rekla si da ti je bilo lijepo u braku i on je rekao da ceni što je taj iskaz nisi mijenjala, dodao je Darko. Naravno, ja ne mogu za vezu sa Filipom da kažem da je sjajno i bajno. Ja imam osjećaj kad on želi da se takmiči sa mnom. Treba da prestane da me gleda kao svog neprijatelja. On kao da ima strah od ostavljanja i da će njega neko da prevari i zezne. Ja nemam sigurnost i ništa ne osjetim se zaštićeno. Ja se ne vidim ni da odem na more sa njim, ni da započnemo zajednički život. Mene stvari ubijaju, jer ja 6 godina nisam bila slobodna. Normalno je da me je strah, nastavila je Dragojevićka. Da li te je iznenadilo što je Dejan rekao da sa Husom ne želi kontakt? Nije me iznenadilo. Ja sam se osjećala čudno, bilo mi je sve lijepo, ali nisam razmišljala. Mene je samo pogodilo što se moja porodica nije ogrešila o njega. Verujem da moja mama komentarisala, uvijek je bila takva. Ne verujem da je moj otac mene uvredio. Možda je više grdio na početku jer zna kako on gleda na sve ovo. Nije on dao materijal da može da ga osuđuje. Dejan je takav. On kad odluči da reši odnose, to je kraj. On je sa svojom porodicom završio, a ne sa mojom, koja mu je ne znači ništa. Ima pravo da ne želi kontakt. Ko sam ja da sudim o tome? Nije on potreban mom ocu, potrebna sam mu ja, govorila je Dalila.